Sí. Mesaro sí. Sad y el maestro. Oh, el sausage. Toglio no clavo. Meccano. Caudusta. Uopšte se ne osjeća vino. Samo ima jedan lep šmeh. Jao, što je dobro. Dobar vam dan, dragi moji. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Duše Bakine, dragi. Jel se spremili da kuvamo nešto lijepo, dobro? Vesance je u pitanju, a? Lovački šnicle. Ne znate kako su dobre. Prsti se lišu. Sad će neko kaže, to nije higijenski. Ma moji prsti, moja higijena. Da vidimo šta će nam biti potrebno. Šnicle. Svinjske, juneće, kakve god nađete. Znači, vino. Ja sam ovdje svinjske našla, tri. Poslije ćemo da ih izlupamo između folije, nakon. Zatim oko 200 grama šampinjona. I do 200 grama. 200, dve kašike brašna. Jedno, tri, četiri žena belog luka, može i dva, kako ko voli. Zatim ulja, soli, bibera i 200 ml vina, beloga vina. I sad, svi vi koji ne volite ili ne smijete ili mislite da vino će da vas opije ni zbog dece, kako god želite, vi nemojte, stavite jednostavno vodu. Idemo, dragi moji, idemo prvo izlupati šnicle, pa ćemo onda da ih na naglo, onako. Znate što znači naglo? Ako ne znate, vidjet ćete. Keceljica oko struka i idemo. Ja ovdje imam jednu staru keceljicu što mi je dao još juhor. Zaboravila sam za nju, pa evo, malo da i nju prošetam. Pozdrav radnicima juhora. Divni su, zaista, fantastični. Sad ćemo temperaturu smanjiti, poklopiti da nam ne pruska i ostaviti malo da se poklopite.
vidite koliko je to uvrelo, evo ga do ovde je bilo. Evo već vri jedno 25 minuta. Polako, na sasvim tihoj vatri. Znači da se jedno i pečurke malo probare, a i da nam se šnice još dokuvaju, odnosno eto tu se i one malo dinstaju u tom finom sosu, prikupe sve mirise. I evo sad ćemo to isključiti. Dodali smo znači soli i bibera i dodat ćemo malo pečurnog lista, ja to tako stavljam, jer svi recepti na kanalu Bakine kuhinje nisu originalni, znači i ove lovačke šnicle nisu originalne, ja to tako spremam i tako pravim. Znači morate ostaviti na tihoj, ne sme sos biti jako gust. Znači eto vidite kako izgleda. Tako on kad uvri fino, evo tamo će biti za preliv i malo za moču. Za moču da vam. Znači za čitav prst je uvrelo. E, sad ću ja to malo da ovako probam samo sosići. Kad budete probali, onda ćete da vidite ovu lepotu. Vino se uopšte ne osjeća. Ne. Potpuno je isparilo alkohol, tako da to nema veze. Ali je dobilo na kvalitetu. Zaista je fantazija. Evo mene. Evo, lovački šnicli na Bakina. Nisu original, ali su zato isto jako, jako dobre. Pa probajte, možda će vam se dopasti. A sigurno sam da hoće. Sad ćemo da probamo. Ja ovo što volim da jedem. A vi? Mesaroši. Mesaroši, sad je vaš trenutak. Ovaj sosić. To je ono pravo. Mekano kao lužica. Uopšte se ne osjeća vino. Samo ima jedan lep šmeh. Jao, što je dobro. Da jedeš pa da se rastužiš. Ne verujete? Probajte, dragi mi. Pečurkice moje. Mesance. Baš je predobar. Kako sad mogu da kažem nešto da nije dobro kad je dobro? Svi oni koji ne kuju, ne spremaju, oni mogu da kažu, hvali samo, a ne valja ništa. E pa nije baš tako. Vi ste sam dokaz. Jeste, prelepo. Prelepo. To je sve za danas. Čujemo se sutra ujutru ponovo sa novim receptom. Vrhunsko. Sve što više jedeš, sve više osjećaš koliko je dobro. Pišite, prijavite se, družite se. Skinite aplikaciju i podelite ovaj recept. Imate dole ispod videa ovako jedan znak. E, takav jedan znak. E, kliknite na njega, pa piše podeli. Šerujte.
podelite vašim prijateljima. Neka svi vide ovaj zaista fantastičan recept. Umjesto viš nisli možete teleće, možete staviti ih pileće, pa što ustane ono belo. Ma sve se može napraviti, sve može biti jako ukusno, normalno ako se dodaju fini začini. Tu još možete dodati kakvi začine origana. Mogu ono da se doda, može malo aleve paprike, može malo paradajza. Znači sve po ukusu kako vi želite, da ovaj sos bude crven. Ja nisam želala. Ja sam želala ovako da bude belo. Sa pečurkama. Svakako možete se skrepati. Dodati malo tucane ljute. Ja, jeste. Svakako. Ljubim vas vaša majka. Molimo se Bogu da nam Bog podari zdravlje samo. Da nas sačuva od teške bolesti. I da nas izbavi, da nas izbavi iz nevolja. Ljubi vas vaša baka još jednom. Čekam vas ujutru. Dođite, dragi moji. Dođite da se opet družimo. Duše bake.